Mačak u čizmama. Bio je jednom jedan čovek koji je imao mlin, magare i mačka. Najstarijem sinu pripoje mlin, srednje magare, a najmlađe mačak. Zašto si tužan? Misliš da jedan stari mlin i magarac vrede više od mene? Kupi mi par čizama i dokazat ću ti da grešiš. Zašto želiš čizme? Kupi mi i vidjet ćeš, učinit ću te najsrećnijim čovekom na svetu. Važi. Sutradan, mladić je kupio mačku čizme. Neću te iznevjeriti. Vaše veličanstvo, nosim vam ovu jarebicu kao poklon od mog gospodara, markiza od Karabasa. Hvala puno. Zahvalite se vašem gospodaru. Vaše veličanstvo, nosim vam ovog zeca kao poklon od mog gospodara, markiza od Karabasa. Hvala puno. Zahvalite se vašem gospodaru. Spremite konje i kola. Naše veličanstvo želi da izađe popodne u šetnju sa svojom ćerkom. Hajde brzo pođi sa mnom. Moramo do reke. Ali zašto? Pođi samo sa mnom i veruj mi. Hajde sada, skini svu odeću i uđi u reku. Stanite, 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 stanite. Vaše veličanstvo, moj gospodar Markiz od Karabasa se kupa u reci, a neki razbojnici su mu ukrali odelo. Idite do palate i donesite najlepše odelo za Markiza od Karabasa. Mladić je obukao odelo koje su mu donele kraljeve sluge. Da li želite da se pridružite meni i mojoj kćeri u ovoj vožnji? Naravno. U znak zahvalnosti pozivamo vas u naš dvorac. Dok se vi malo prošetate, ja odoh da spremim sve u dvoru za vaš dolazak. Mačak je odjurio do dvorca gde je živeo veliki div. Šta želiš? Čuo sam da imaš moć da se pretvoriš što god poželiš, a ja sam se kladio da sigurno ne možeš da se pretvoriš u malenog miša. Ho, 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 ho. Naravno da mogu, a sada ću ti dokazati. Mačak ga brzinom vetra zgrabi i proguta i pojuri da otvori kapiju kako bi dočekao kralja. Bilo nam je divno i hvala puno na ljubaznom gostoprimstvu. Nema na čemu, vaše visočanstvo. Imate li kakvu želju koju bih vam mogao ispuniti? O da, vaše visočanstvo. Želo bih zatražiti ruku vaše prelepe kćeri kako bih je mogao oženiti. Naravno. Kralj je zadovoljno pristao bez razmišljanja. Mladić i kraljeva kćer su se venčali i živeli su srećno do kraja života sa svojim vernim prijateljem mačkom. Ivica i Marica. Jednom davno živjeli su brat i sestra, Ivica i Marica, sa svojim ocem i maćehom u maloj kolibi na rubu šume. Bili su vrlo siromašni i jednoga dana maćeha je nagovorila njihovog oca da odvede decu duboko u šumu i ostavi ih tamo, jer više nisu imali dovoljno hrane za sve. Moramo ih sutra odvesti u šumu, jer nećemo imati dovoljno hrane preko zime za sve nas, ako i oni budu ostali ovde. Otac, iako tužan, poslušao je maćehu. Deca su čula njihov plan. Ivica je noću skupljao bele kamenčiće. Dok su ih roditelji vodili u šumu, Ivica je bacao kamenčiće kako bi ostavio trag. Ostanite ovde i čekajte nas, brzo ćemo se vratiti. Deca su znala da se neće vratiti po njih i krenuli su lagano da traže put do kuće. To nije bilo teško, jer su pratili kamenčići.
Jako si pametan, Ivice. Bravo što si se setio da ostavljaš kamenčiće. Hvala, Marica. Maćeha je bila besna kada ih je videla i odlučila je da ih ponovo odvede u šumu, ovaj put dubo. Ovoga puta Ivica nije imao kamenčiće, pa je umjesto toga koristio mrvice hleba da ostavi trag. Kada su roditelji opet našli izgovor i otišli, deca su krenula da traže put do kuće. Ali, nažalost, ovaj put nisu mogli da pronađu put, jer su ptice pojele sve mrvice i Ivica i Marica su se izgubili u šumu. Lutajući kroz šumu, deca su naišla na kućicu napravljenu od kolača, šećera i slatkiša. Bili su gladni i počeli su jesti deo kućice. Izvolite, deca, uđite. Unutra ima mnogo lepih kolača za vas. Ivica i Marica nisu znali da je to zla veštica i da voli da jede decu. Veštica je zarobila Ivicu u kavez, planirajući da ga ugoji kako bi ga kasnije pojela, dok je Marica morala da obavlja sve poslove u kući i da kuva ručak za Ivicu. Ovde ćeš spremati Ivici hranu. Želim puno hrane da mu spremaš da se što pre ugoji, kako bi bio slađi kada ga budem pojela. Kada je došao dan da veštica pojede Ivicu, spremila je rernu i rekla Marici. Proveri rernu da li se dobro zagrela. Međutim, Marica je bila pametnija od veštice. Prišla je rerni i rekla. Jako sam mala i ne mogu da proverim da li se rerna ugrejala. U redu, skloni se da ja pogledam. Uspela je da prevari vešticu i gurnula je u peć dok je ona pokušavala da proveri temperaturu. Deca su se oslobodila. Ivica i Marica su našli blagu u kući veštice i vratili se kući, da ih je otac dočekao sa suzama radosnicama. Zla maćeha je otišla i od tada su živeli srećno i bogato. Glasovi: Jelena Ristić, Kruna Ristić, Tanja Popović, Aleksandra Zolotić. Animacija: Jelena Ristić. Muzika uzeta sa sajta Zapsplat.